U okviru kampanje Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije Čuvajmo jedni i druge, posvećene opštoj bezbednosti starijih lica, pripadnici policijske stanice Dimitrovgrad posetili su danas dom za stara lica, gde su korisnike doma upoznali sa rizicima koji mogu ugroziti njihovu bezbednost. Korisnicima su se obratili i na njihova pitanja odgovarali Dalibor Petrov, zamenik komandira policijske stanice, Dalibor Pavlov, vođa grupe za suzbijanje kriminala i načelnik policijske stanice Ninoslav Tančić. Kampanja istoimenog naziva sprovodi se kroz niz preventivnih aktivnosti sa ciljem podizanja svesti građana, naročito starijih osoba, o bezbednosnim rizicima, načinima samozaštite, zaštite lične imovine i unapređenju bezbednosti u saobraćaju. Posebno se ističu savjeti o zaštiti od prevara, koje su jedan od najčešćih vidova ugrožavanja starijih osoba. Gabriela Petrov, direktorka Doma za stare, rekla je da su korisnici doma uglavnom bezbedni ukoliko se pridržavaju propisanih pravila, ali je istakla i potencijalne bezbednosne rizike na koje treba obratiti pažnju. Kao i svi građani Dimitrovgrada što imaju prava i za najmanju sumnju da mogu da pozovu na broj 192, to se odnosi i na naše korisnike doma. Ukoliko imaju problem, veoma je važno da se pridržavaju i predostrožnosti u komunikaciji sa drugima. Naprimer, novčanik ili torbu uvek nosite ispred sebe i obavezno obavestite najbližeg sebi gde ste se uputili. Naši korisnici se uglavnom uvek jave kad krenu van naše ustanove. Kultura bezbednosti zahteva naših korisnika je da ne odgovaraju na sumnjive telefonske pozive, jer oni mogu da im nanesu ozbiljnu finansijsku štetu. Imamo u vidu lažno predstavljanje. Zato je moja poruka korisnicima, ne delite lične podatke nepoznatim osobama, posebno čuvajte brojeve bankovnih kartica, imajte na umu, ima ljudi koji vole da prevare. Oslanjite se na bliske osobe i ljude koje dobro poznajete i uvek sa sobom nosite mobilni telefon kad izlazite i boravite van ustanove. Predstavnici MUP-a prikazali su korisnicima doma i prezentaciju pod nazivom Čuvajmo jedni i druge.